Veoma smo zadovoljni da smo danas povećali nivo i stepen saradnje sa jednim od najvećih univerziteta u Bugarskoj. Mi smo s njima već u našem projektu u naučnoj konferenciji za regionalni razvoj već godinama. On je učestvuje tu. Ovo je sada potpisan ugovor o saradnji, memorandum of understanding sa njima i idemo, što bi rekli, sledeći korak i sledeći nivo naše saradnje. Šta je ono šta najviše zanima? Najviše nas interesuje regionalna saradnja, prekogranični fondovi i jedan od konkretnih ideja koje smo mi dali, to je cross-border industrijski park Dimitrov Dragoman, koji smo mi predstavili već u Sofiji, a koji će biti tek predstavljeni ovde, koji normalno zavisi od fondova Evropske unije i ono što o našim pregovorima s Evropskom unijom da se to i desi, ali u svakom slučaju mi svoj cilj imamo i radit ćemo da se to ostvari. Ove godine se nadamo da ćemo na neki način zainteresovati sve one i sa Bugarske i sa naše strane kojim treba da dadu podršku u tom projektu. Znači, ovo je pripremna godina.